Una, odakle savremenoj ženi tolika đoka među nogama? Da li je to posledica emancipacije ili tlačenih pretkinja ili nečeg potpuno trećeg? Pa ne znam da li je đoka u tom smislu među nogama, kao, kako ti zamisliš, misliš kao da, je, da mi imamo taj organ ili da je taj mislim organ da u nama. Mislim da imamo pobrkani muško-ženski princip. E, pa to, ako govorimo o muškoj i ženskoj energiji, nekako muška energija vlada celim ovim našim čovečanstvom trenutno, ovim dobom u kome trenutno živimo. Tako da verujem da je to neka posledica naše borbe, a i jakog patrijarhata i prosto ta muška energija je vrlo jako nametnuta svima nama prosto vremenu u kome živimo i potpuno je došlo do disbalansa muške i ženske energije. Mi smo morale da se borimo za svoja prava na neki način tako što smo zauzeli taj jak muški stav, što zbog silnih ratova koji su na našem podneblju, pa onda tu možemo pričamo i o pretkinjama, a i generalno nije to samo situacija na Balkanu, jer this is a man's world i stvarno nekako i globalno kada govorimo o tim energijama i muškarcima i ženama je neophodno isceljenje tog ženskog principa. I jeste da je to nametno patrijarhat i jeste da smo mi morale da budemo mnogo čvršće i jače da se izborimo za svoje pravo glasa, ali nekako duboko verujem da je sada došao trenutak buđenja ženske energije i prosto da osvestimo koliko smo mi divna, nežna, blaga biće u svojoj prirodi. I ne samo mi žene, već i muškarci da u sebi probude taj ženski princip i da shvate da nije sramota biti slab, da nije sramota pokazati suze, nego da, naprotiv, da nekada ta ranjivost može da bude i vrlina i da na taj način pokazujemo koliko smo zapravo snažni kada smo ranjivi i kada želimo i možemo da pokažemo sve svoje emocije i da ih proživimo, doživimo, da ne bežimo od njih, bilo da smo muškarci ili žene. Mislim da svi nekako smo izranjavani u svetu u kome živimo, i mi žene i oni muškarci, i mi muškarci i oni žene. Da. Tako da prosto došlo je vreme da se probudimo i da osvestimo taj ženski princip u svima nama, koliko je vredan i koliko nam svima znači. Da, da nam služi da radi za nas, ako sam to dobro razumela. E sad, pošto toliko toga nekako znaš o tome i sama radiš na buđenju svoje ženske energije i sa drugim ženama, pretpostavljam da si i ti imala neki svoj put razvoja ili isceljenja, ozdravljenja žene u sebi. Koliko je to i da li je uopšte bilo bolno? Kako je to kod tebe izgledalo? Ja što više te stvari učim, zapravo shvatam koliko nemam pojma, ali definitivno jeste uvek nas naša sopstvena neka muka i neke rane i neki izazovi nateraju da prvo krenemo da radimo na sopstvenom isceljenju i koliko nam se god u nekom trenutku činilo da je nešto strašno teško i da prosto ne možemo da prevaziđemo i da nikada neće proći, da će ostaviti dubok trag u nama. Zapravo to nam daje samo jednu priliku da pogledamo sebe iz nekog i sagledamo iz nekog drugog ugla i priliku da iscelimo to i onda kada prevaziđemo tu prepreku prosto poželimo da na neki način pomognemo i drugim ljudima koji su oko nas. Nekada oni to traže od nas, nekada se to dešava spontano i nesvesno. Jer prosto samo kada upalimo to sopstveno svetlo, posledica tog buđenja jeste da se bude i ljudi oko nas i da se naša realnost menja. Tako da mislim da svako od nas ima to u sebi i može da probudi tu odgovornost za društvo, okruženje ili prosto za porodicu sopstvenu, za svoje potomke, za svoje pretke na prvom mestu, za sebe samog, a onda i za celu grupu ljudi koja je oko njega ili nje i onda i na kraju za celo društvo. Ok, a kad kažeš da ljudi osveste to kod sebe, znaš, to je veoma bitan trenutak, koji su, bukvalno pitanje, koji su simptomi, kako ja da znam da imam problem, baš da su mi se pobrkali muški i ženski princip, kako s tim?
Pa tako što osjetiš da si možda malo gruba, da si gruba prema sebi, da sebe konstantno tlačiš, da treba više da radiš, da treba više da proizvodiš stvari, jer nekako karakteristike muškog principa jesu, on je provider, on stalno obezbeđuje, on treba on da se daje. Bavi formom, on je taj koji daje, koji obezbeđuje porodicu, koji nije toliko u slobodnom toku, nije toliko u kreaciji, nije toliko mekan, nije toliko opušten. On bi bio onaj koji postavlja zidove u jednom dvorištu, a onda bi ženski princip bio taj koji bi posadio cveće i napravio to dvorište jednom predivnom baštom, punom mirisa, punom te predivne ženske kreacije. I kada provališ da si mnogo u tom mehaničkom modu, sad ću ovo, sad ću ovo, sad ću ono, i da juriš i da žuriš, onda shvatiš da si u grču tom nekome, onda shvataš da imaš izražen taj muški princip, između ostalog. A onda, naravno, i u odnosima, kako provalimo da prosto da su nam poremećene, da imamo te rane neke iz detinjstva koje svi imamo. Svi imamo svi. Traume koje su se dogodile u nekom trenutku našeg odrastanja i koje nam ukazuju u našim relacijama prema ljudima da nešto ne funkcioniše. I onda ako vidiš da ti se neke stvari ponavljaju iz godine u godinu, iz veze u vezu, onda više nemaš potrebu da tražiš krivca u nekom ko je saučesnik u toj vezi ili tvoj saputnik, nego u jednom trenutku kažeš, aha, stanijem, pa meni se ove stvari ponavljaju, opet sam na jednoj istoj tački tog ciklusa i onda shvatiš da nešto treba da poradiš i promeniš kod sebe. Introspekcija. Tako je, i da te stvari prosto, da prekineš to vrzino kolo, da se te stvari ponavljaju u tvom životu. Da, ali vrlo, znaš, tu je mnogo začkoljica. Ja se sjećam kad sam ja na svojoj energetsko-psihološkoj terapiji sa čovekom sa kojim sam radila i radim, on kada je meni govorio, a vrlo mi je smislene stvari govorio, o razvoju ženske inteligencije, na prvu loptu meni je to delovalo, znaš, ono, kao šta je uopšte žena. Ja sam bila u fazonu, gledala sam ga kao iz tuđe glave, ali ja sad treba da postanem ona neka ču-ču-ču, jadna, nežna, mudra, smerna, jer sam ga slušala i pristupala strahom, u stvari. Kasnije mi je bilo i sve mi je jasnije i jasnije, ali, znaš, tu se treba očito dobro nekako informisati, zaista, šta je muški, šta je ženski princip. Pa ja mislim jer kako da biti jak, stabilan, a opet nežan, a da ne vezuješ to za slabost. Pa da, evo, upravo si sad to i rekla. Jadna, nežna. Kod nas se nežnost vezuje za nešto što je jadno, a nežnost zapravo treba bude jedna vrlina koja je negujuća, koja je puna ljubavi i topline. Zapravo, nežnost ne isključuje to da ti možeš da budeš i nežna i snažna i da imaš svoje granice u isto vreme. Znači, treba da imaš i taj neki svoj integritet i suverenitet, ali u isto vreme možeš da budeš nežna. Ne znači da će svi moći da te iskorišćavaju, da te bacaju tamo gde nima dune, nego prosto ćeš ići iz tog jednog nežnog stava punog milosti i razumevanja, i to je stvar koju mi sve učimo. To nije nešto što se dešava na klik, to je proces i vrlo često se i zaboravimo i vrlo često budemo grube same prema sebi. Jer to je u stvari prvi korak, da naučim da budem nežna prema sebi. Kada naučim da negujem tu vrlinu kod sebe i sa sobom, onda mnogo lakše mogu to da reflektujem i na svoje okruženje, na svoju decu, na svoju porodicu, prijatelje i uopšte na sve relacije u svom životu. Da, jer znaš šta se dešava, ti kad uđeš u taj proces, on ima faze, kao i svaki proces, i u jednom trenutku, naravno, iz grčevitog straha, da ne budem slaba, da ne budem tlačena. Ja sam bila u fazonu u jednom momentu, daj bre da držim ovog baticu frajera u sebi, znaš, ode mi to, mrda mi se već, to postaje automatizam, ti postaješ muškarac, ti ulaziš u kafanu, ti baciš koske, ne znam, sad banalizujem, u bezbeđenju, ti znaš šta ćeš da piješ, gde je tvoj muškarac u fazonu, a šta, zašta ti onda tačno trebam ja. I u tom smislu voljela bih da se osvrnemo koliko je opasno i šta sve može da prouzrokuje ako se ne radi na tom, da kažem, bagu. Pa dobro, da, u odnosima je to jako onako
triki, zato što se dešava da kastriramo svoje muškarce, dolazi do tog jakog disbalansa, jer ako sam ja u jakoj muškoj energiji i on je u svojoj muškoj energiji, onda tu dolazi kao dva pozitivno naelektrisana strane magneta i dolazi do jednog odbijanja. Prosto za tu neku harmoniju i to neko privlačenje i neku hemiju u vezi potrebno je pozitivno i negativno naelektrisanje. Tako je. I samim tim, kada su dvoje u istoj ili u ženskoj energiji ili u muškoj energiji, tu ne postoji ta hemija i dolazi do disbalansa. I zbog toga je jako bitno kada provalimo mi žene da smo u toj jakoj, agresivnoj, muškoj energiji, da se preispitamo zbog čega je to tako, na koga sam ljuta, zbog čega sam tužna, jer ispod tog besa i te ljutnje krije se mnogo tuge, mnogo žalosti i svega onoga što je potisnuto negde duboko u nama. I onda kada to osvestimo, onda možemo da radimo sa tim. Jer vrlo često ni muškarcima nije lako. Nama ta naša muška energija je u nekom trenutku u životu vrlo značila i mi treba da budemo svesne trenutaka u kojima treba da je iskoristimo, da je upotrebimo, kada je pravi trenutak da ta muška energija radi za nas. A opet onda je teško da se toga setiš da postoje trenuci kada treba da se vratiš u tu svoju nežnost i da iz jedne te tačke nežnosti, kreativnosti, mekoće deluješ i da na taj način neguješ svoj odnos, svoju porodicu i svoju decu, što jesu neke karakteristike nas žena. Tako da tu je stalno ta igra polariteta, ali kada smo svesni svega toga, onda možemo da znamo na koji način i kada upravljamo kojom od ove dve energije i onda je to taj neki pravi balans kome stremimo i težimo. Znači, definitivno se može postići uz mnogo truda i rada na sve. Pa i vežbe i discipline i svesnost. To sam htela da te pitam. Koje su to, kojim se, između ostalog, ti tehnikama služiš? To bih voljela da čujem, a drugo, pretpostavljam da ćeš ti reći joga, disanje i tako dalje. I to je veoma bitno za ljude koji su u tom fazonu, ali šta za ove koji nisu? Prosto nisu okrenuti tim stvarima. Ja mislim da svako treba da nađe neki svoj način na koji može da neguje tu svoju žensku energiju. Naravno, tu su neke stvari koje se rade rukama. Možeš uvek nešto da praviš, da kreiraš, da se baviš nekom umetnošću, da radiš stvari koje te čine radostim, da možeš da budeš slobodna, da iako radiš posao 9 do 5, uvek pronađeš neki trenutak, makar jednom do dva puta nedeljno, da se baviš nekim kreativnim stvarima, jer to pobuđuje žensku energiju, pevanje, ples. Ima toliko tehnika i tehnologije koje mi u današnje vreme koristimo i možemo da se služimo njima za razliku od naših baka i prabaka koje nisu imale toliko na izvolte svih tih stvari. Opet su u nekim ženskim krugovima stvarale i to na drugačiji način negovale nego mi u današnje vreme, gde smo potpuno jednoj muškoj energiji gde stalno jurimo i žurimo. Za mene je to ples, definitivno, ovaj senzualni pole dance fitness u kome se zaista dešava velika transformacija koja je mene doveo zapravo do kundalini joge, koja radi sa tom našom, direktno sa tom našom ženskom, tom šakti energijom. I to za mene jeste nešto što je bilo lekovito i što me vodi celim ovim mojim putem isceljenja, jer ja mislim da je to onako jedan veliki, dugačak put gde se skida sloj po sloj, po sloj, po sloj, gde ti ideš sve dublje i dublje. I to je baš ono što sam rekla, što više radim na sebi, sve sam svesnija koliko toga ima da se radi. Tako da mislim da za nekoga ko nije u fazonu joge, evo rekla sam par nekih stvari, ples, kreativnost, umetnost, pevanje, igranje i to su neke stvari. Mislim da svako može da pronađe nešto što ga raduje. Voljela bih samo još malo da se osvrnemo na taj moment da smo svi yin-yang i da je sve u stvari tako i da su u nama i otac i majka i da jednostavno, kod muškaraca deo ženskog principa, koliko je to u stvari, kad je to krenulo da bude ugnjetavano? To počinje od onog trenutka
Pa od malih nogu, ono, nemoj da oblačiš to, to je za devojčice, dečaci ne plaču, nemoj tako da se igraš toga, to je za devojčice, to su ove igrače. Prosto naše društvo nas uniformiše i govori nam šta je ispravno, šta nije i na neki način ubija tu našu kreativnost stavljajući nas u kalupe. I onda su muškarci isto vrlo izranjavani u takvom društvu gde ne mogu da pokažu svoje slabosti, svoje suze, svoje osjećanje na neki način. Znam mnogi muškarci kojima je misaona imenica da izjave ljubav zato što je to nešto što se ne radi možda i u strahu da će biti povređeni. Onda se uvek tu nekako kalkuliše i onda vrlo često nisu ni svesni koji je to trenutak u kome oni zaista smeju da kažu ili da se prepuste tim emocijama. A verujem da se sada dešava i to buđenje kod muškaraca i da sve više ima onih koji žele da se bave svojim slabostima, svojim ranama, svojim traumama, jer prosto vidim, kod nas na Balkanu je to malo teže, no pogledaš i koliko ljudi, koliko muškaraca prosto hoće da dođe na jogu, jer će, ili ako idu na jogu, onda ih zezaju drugari kao to je za devojčice, to je za žene. Da, i onda sada nekako provaljujem da ima sve više muškaraca koji žive taj zdravi muški princip. Čak imamo sve više i muških krugova gde oni mogu u svom sigurnom prostoru da se jedan drugom povere i to je velika stvar da mogu da se otvore i da stvaraju te krugove pune poverenja gde mogu da vrlo, ne na mačo način, nego na jedan iskren način iskažu ono što im je na duši. Mislim da je to jako, jako zdravo za sve nas. Da stvaraju funkcionalni odnosi u porodici i tako dalje. Sad kad smo se dotakle toga, ti imaš žensko dete, imam i ja. Kako ti nju podižeš, u kom duhu, kojim vaspitnim merama, tehnikama pristupaš, ajde da kažem, osnaživanju ili kako neguješ ženu? Pa uvek je meni sada Srna u ulozi u pubertet, ono, teenage periodu i to je uvek onako pipavo. Ovo pitanje, da. To je uvek onako baš pipav period, šta god da uradiš pogrešno je, zato što se oni u ovom periodu bore za svoju autonomiju, za svoja prava i uvek će da kontriraju i uvek kontriraju. I ne postoji ta neka formula ili nešto čime možemo da se vodimo. Za mene je to razgovor, razgovor, razgovor i nekako puno nežnosti, puno ljubavi. Mislim da je to jako bitno da oseti sigurnost, da ima kod mene utočište, da može da mi kaže sve što je muči i onako da možemo da razmenjujemo na dnevnom nivou neusiljeno neke stvari i neke onako možda na izgled banalne stvari i sitnice koje zapravo usađuju neke vrednosti kroz život i koje, znaš, ono, nekada se čini kao, ma daj, mama, šta mi to pričaš, ja to već sve znam, ali nije zgoreg ponoviti 1000 puta, pa makar i uz put, zato što mislim da je meni, na primjer, na neki način, da su meni te stvari koje sam ponela iz porodice u nekim baš izazovnim trenucima i kada sam pod znacima bila ono najproblematičnija u svom životu, da to nešto što sam ponela iz porodice i što mi je ostalo u podsvesti, da me je uvek vratilo na pravi put, tako, i da mi je dalo taj vetar u leđa da se vratim negde gde su te moje vrednosti i gde je taj neki zdravi put, zdrav razum. Volela bih za kraj da mi kažeš da li uopšte možeš da se setiš kada smo, volim da onako nekako svedem na neki praktični opet nivo i trenutak osvešćivanja, to je veoma bitno, da služi ljudima. Da li bi podelila neki tvoj trenutak kad možeš da kažeš aha, bljesak neki u tebi, tad se dogodio moment kad sam ja shvatila da imam problem sa pobrkanim muškim i ženskim principom ili energijama u sebi? Pa mislim da se to desilo u trenucima nekih najvećih životnih izazova. Ali znaš kako to biva obično u životu, nekoliko stvari ti se paralelno dešava, ne pokvari ti se samo pegla, nego vrlo često se desi da ti crkne i bojler i nekoliko stvari po kući. E, tako je meni nekoliko paralelno stvari se dešavalo
I mislim da je ono što treba da preispitamo, a tiče se tog muškog i ženskog principa, mislim da je osnova zapravo naše seksualnost, kako doživljavamo sebe, svoje telo, svoje orgazme i svoj odnos sa partnerima. Posebno je to onako važno za one koji su u dugim vezama, a znam da ima mnogo žena koje nisu zadovoljne svojim odnosima sa partnerima i obavljaju pod znacima navoda svoje bračne dužnosti, a već dugo se ne osjećaju kao žena, zadovoljno, poželjno, nekako se neke stvari podrazumevaju. A što se mene lično tiče, dešavalo se u trenutku kad mi se otac razboleo, da su te stvari nekako, moja potraga za tim odgovorima da je krenula, baš zbog toga što se to sve dešavalo na jedan mučan i težak način. I onda sam prosto morala da krenem da tražim odgovore i onda jedna stvar vuče drugu. Znači, to je uvek neki predački rad, uvek rad koji se tiče seksualnosti, koji je u osnovi svih daljih naših odnosa. I to mislim da bi praktično možda mogla bude neka smernica za one koji nas prate. Sad si me inspirisala samo još jedna stvar, te pretkinje u nama. Kažu da uvek stoji njih sedam. Ja se sjećam kad sam se porađala da mi jedna mudra žena rekla ne ideš ti sama na porođaj. Ja kao kako ću, šta ću, iz razuma sve krećem da verglam. Kao sa tobom ide tvojih sedam pretkinja, one su tu sa tobom plus beba koja dolazi na svet, kao naročito zato što nosi žensko dete. Šta s njima? Kako njih umiriti? Jesu one ljute? Šta se tu dešava? Pa ja ne verujem da su one ljute. Ja mislim prosto da mi treba da prepoznamo njihove rane i ono što smo dobile kao nasleđe. I to nije samo sedam. Sedam je sa majčine strane, sedam sa očeve strane. Znači mi imamo mnogo, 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 mnogo pretkinja. Da, i predaka za sobom. I samo prosto da ih prepoznamo, to se i radi i kroz porodične konstelacije i ima tu dosta rana koje su kroz našu genetiku prenesene nama, nekih obrazaca ponašanja, nečega što je duboko u našem nasleđu, u našim genima, u našem DNK, što treba uvideti, prepoznati i prosto na neki način prekinuti taj lanac koji se stvari koje se ponavlja. To možda jesu neke njihove greške koje su u neznanju ili dajući najbolje od sebe što su znali u trenutku napravili. Da, bez zameranja u stvari. Tako je, mi samo to treba da prepoznamo i da te neke stvari možda je na nama da sada prekinemo zarad naše dece. I onda će tako i naši potomci neke stvari kojima smo mi grešile iz najbolje namere možda ili u neznanju radile da prekidaju za nas. Ali što mi više počistimo, to ćemo manje da ostavimo. S druge strane, skoro sam pročitala kao da se našalimo, ne brinite šta god radili, vaše deca će imati šta da kažu na psihoterapiji. Pa jes. Ali ne, mislim da je to i poenta, jer kako bismo drugačije radili na sebi, kako bismo rasli da nas nešto ne žulja, od pre ili od sada nije više važno. Pa to je progres, to je u stvari evolucija neka koja se dešava i to je normalno, to je ono što sam rekla. Šta god da uradiš, uvek ćeš pogrešiti u očima svog deteta, jer oni su tu da dobiju neke lekcije od nas, isto kao što smo mi upravo ono što jesmo, zahvaljujući i greškama i ljubavi i razumevanju naših roditelja. Tako da je to sve sasvim, sasvim logično. I neophodno. To nas vodi. Tako je, to nas vodi u neko isceljenje i u neki napredak. Rast. Tako. Una, hvala ti puno. Ovo hvala mi je prvenče. Da nazdravim u to ime i želim ti mnogo uspeha i sreće. Hvala ti. Razgovarat ćemo mi bilo još. Lepo. Da. I ja sam uživala. Nadam se da će i služiti mnogim.